Međutim, sve ove stvari koje se tiču polilinija mogu da se urade i u AutoCAD-u ili bilo kom drugom drafting softveru, ali ono po čemu je Rhino poznat je po korišćenju ili primjeni takozvane NURBS geometrije. NURBS je skraćenica od Non-Uniform Rational B-Spline ili Basis Spline i nalazi se ovde pored polilinije. Kada dugo držimo levi klik pritisnut na ovoj ikonici i pustimo, otvorit će nam se ovi delovi da pogledamo ili možemo to samo uraditi na ovu strelicu ovde dole i odabrati koje krive želimo da crtamo. One koje nam daju najveću mogućnost za rad će biti ove dve gore. Ako zadržimo kursor na jednoj od njih, moći ćemo da vidimo da piše Control Point Curve i Curve Interpolate Points. Da bismo to najbolje videli, ovo ću sad obrisati i pogledat ćemo ovaj grid ovde. Znači, uključit ću Grid Snap da bi tačke koje biram bile iste i odabrat ću ovaj prvi način gde ja unosim kontrolne tačke, a kriva se formira na osnovu njih i ne prolazi kroz te kontrolne tačke. Znači, ovde se sad nalazi neka kriva koju sam nacrtao, zatvorena je zato što je prva i poslednja tačka ista i kontrolne tačke koje se ovde javljaju sad utiču na ovu krivu, što ima manje tačaka, to je lakše za kontrolu, ali ako hoćete veću rezoluciju, uvek možete ubaciti dodatne tačke. E sad, uradit ću iste tačke sa ovim Curve Interpolate Points, dakle, iste tačke uzeti u obzir. Ako primetite, dobit ćemo krivu koja je kao po offsetu urađena, dakle, iste su, njene kontrolne tačke će izgledati slično kao kontrolne tačke ove krive, dakle, isto neki kvadrat oko nje, samo što način na koji smo mi crtali ovu drugu krivu je tako što smo kliknuli gde smo hteli i dobili smo da kriva prolazi kroz tu tačku. A u ovom slučaju gde smo kliknuli, kriva nije prolazila kroz tu tačku, nego je formirala kontrolne tačke. I to će nam sad poslužiti za dalji proces rada. E sad, zašto može to biti zgodno i zašto ne može? Ako, na primjer, crtam nešto ovako, i sad išao sam gore, dole, a ovde se može desiti da sam dobio nešto ovako. Dakle, koliko god razvlačili na jednu ili na drugu stranu, on neće izgledati skroz kako smo hteli, zato što su kontrolne tačke jako udaljene. Tako da ako nekome odgovara da kriva koju pravi tačno izgleda onako kako smo je kontrolnim tačkama zadali, onda ćete ovde primetiti tu razliku i koristiti šta vam treba. Mi obično koristimo ovaj Curve Interpolate Points, da tamo gde kliknemo i dobijamo krivu, ali postoje ova dva načina. Dobro, što se tiče generalno rada u Rhinu, imate posebno segmente za svaku od oblasti, Curve, Surface, Solid, Mesh. To će neka 3 dela biti gde su solidi i meševi kao neka zapreminska tela, Surface površi i Curve linijski elementi. U okviru toga postoji još gomila opcija za rad sa krivim i možemo sada pogledati još malo ovaj gumball i ostale stvari koje postoje na ovoj donjoj liniji, iako smo većinu stvari već pogledali. Znači, ako nacrtam sad neku krivu, sećate se da kada selektujem ovo, dobit će ovaj gumball koji u viewportu će uvek biti iste veličine, dakle neće se menjati. Na sebi ima 3 ose za translaciju i 3 luka koji služe za rotaciju. Imate ove tačke koje služe za skaliranje i imate ovaj krug ovde na svakoj od osa koji služi za ekstrudovanje, to je da se napravi površ odmah od toga. Tako da vrlo brzo od nečega što je 2D možemo izvlačenjem da dobijemo već nešto što je 3D i kasnije ako ga zatvorimo da dobijemo već neki solid. Tako da uvek je dobro razmišljati nešto što je na najnižem nivou da bude početna stvar i posle toga razrađivati dalje. Znači, šta možemo da uradimo ovde sad? Ovde ću isključiti ovaj record history za sad, pa ćemo vidjeti kako to može da pomogne. Znači, mogu da radim skaliranjem, ovo je neuniformno skaliranje na jednu i na drugu stranu, ili mogu da uzmem i da skaliram pomoću scale. Onda ću dobiti uniformno skaliranje, znači mogu da kažem odavde, on će ići sad i na jednu i na drugu stranu. Ili opet kliknuo sam bilo gde, mogu da kažem skaliraj 2 puta. Pa će se ovo povećati. Ili, ako hoćete da koristite ove delove, umesto da samo držite i razlačite po jednoj osi, držite Shift, tada će se uniformno skalirati sve ovo. Znači, imamo mogućnost da ovo modifikujemo, imamo mogućnost da rotiramo gde hoćemo, imamo mogućnost da pomerimo gde hoćemo. Ako su nam potrebne prave vrednosti za to,
Možemo kliknuti na osu i pomeriti to za primjer za 40, rotirati ga možda za 30 i dobit ćemo takve neke uglove i mogućnosti za modifikaciju. Sad, ako odemo baš na ovaj krug i onda izvučemo ovo gore, dobit ćemo površ. Međutim, ta površ se neće videti zato što je trenutno postavljen wireframe mod po defaultu. Da bismo mogli da vidimo ovu geometriju, možemo otići ovde gore pored ove plave sfere, dakle levo od plave sfere. Kad otvorimo, ovde se javljaju neke vrste pogleda. Wireframe mod je trenutno stavljen, ovaj treći će biti shade, rendered view, ghosted view i tako dalje. Dakle, ako stavimo ovaj shade, tu imamo mogućnost da biramo kakve će nam biti shaderi, ali ova druga će biti shaded viewport. Tada smo dobili baš, vidite da ne postoji sada na komandnoj liniji, da se bira kakvo će biti shadovanje, što će biti na ovom ovde delu. Sad, ove linije koje su se ovde pojavile su takozvane izokrive ili izoparametrijske krive, koje imaju veze sa matematičkim načinom definisanja geometrije ovde u Rhinu. Dakle, nisu meševi u ovom slučaju, nego su delovi NURBS geometrije, matematički nacrtane i proračunate vrednosti. Da bismo to lakše shvatili, možemo pogledati ovaj primer. Mogu uzeti ovde sferu i nacrtati je i mogu uzeti običnu sferu koja je sačinjena od poligona i nacrtati nju pored ovoga. Znači, ako odem sada u taj rendered view, mogu jako lako da vidim ove face-ove od meša, a sa ove strane gde god da se rotiram, ovo će uvek i koliko god da zoomiram, uvek će biti zaobljen taj deo, dakle neće imati ćoškastih delova, niti neku aproksimaciju. Dakle, ovo je NURBS geometrija, nacrtana je matematički, zahteva manje vremena za proračun i prostora za proračun, zato što, to je prostora na memoriji, zato što samo pamti 3 tačke ili 3 neke vrednosti o radijusu i to je sve. Za razliku od nje, za mesh model je potrebno da upamtimo poziciju svake tačke koja definiše neki poligon. Što ima više tačaka i poligona, teži je model za interpretaciju. Ovde mogu samo da pritisnem odmah levi klik i dobit ću nazad ovaj shaded view. Sad pričali smo o tome da možemo da skočimo iz 2D što bi bila kriva u kao 3D gde smo dobili ovu kao površ. Ovde u ovom slučaju kopirat ću ovo sa Alt. Dakle, ako držiš, kreneš da pomeraš i pritisneš Alt, nećeš dobiti kopiju. Ali ako pritisneš Alt pre pomeranja ili rotiranja ili skaliranja, dakle ako pomerim ili, sad ovde se rotacija neće puno vidjeti, ali evo ovde na primjer, ako ovo pomerim sa Alt, dobit ću kopiju. Dakle, i ovde se i dalje nalazi kriva. Ako Alt držim i rotiram, dobit ću ovakav model. Ako Alt držim i skaliram, dobit ću ovakav model. Dakle, uvek se dobija kopija kada držite Alt pre nego što počnete da radite na ovome. Čak možemo da uradimo i ovaj deo gde odemo na Transform, Array i stavimo Polar Array. To bi bila neka složenija alatka koju možete da isprobate. Dakle, Array ste sigurno koristili, to je ovaj Polar. Jednostavno samo pratimo šta piše ovde gore. Center of Polar Array. Možemo da selektujemo ovde. Kažemo koliko delova hoćemo da bude. Možemo staviti 10 i onda možemo da biramo da li hoćemo da popunimo svih 360 stepeni sa tih 10 elemenata ili da mi biramo za koji ugao će se to rotirati. Meni u ovom slučaju odgovara 360, ako ću staviti samo yes, on će mi staviti preview kako ovo izgleda i kad pritisnem još jednom yes, dobio sam sada rotirano 10 ovih komada u krug. Ok, taj deo bi trebalo da radi posao. Sad, ako slučajno hoćete da napravite, to ćemo učiti kasnije na vežbama, mogu otići na primjer u front view, napraviti ovde običan kvadrat preko grida i ponoviti funkciju, znači odemo ovde na Array Polar. Ako sada isključim Grid Snap i uključim na primjer Center, kao što stoji, trebalo bi da on može da prepozna, čim priđem ivici kvadrata, trebalo bi da prepozna centar. Kada selektujem ovo i stavim da bih hteo, na primjer, 20 ovih elemenata i mogu da stavim sada ne da mi rotira za svih 360 stepeni, jer će izgledati ovako i sve će biti u jednoj ravni. Nego, hteo bih da unesem dve stvari ovde koje su zanimljive. Prvo je da on popuni neki ugao koji ja kažem, a ne da popuni svih 360. To ćemo samo uraditi tako što bismo uradili 180, na primjer. Znači, fill angle je nešto što je skakuće za toliko stepeni, a ovde smo stavili 180, pardon, znači 10 elemenata i ovde ako stavimo
fill angle je sad 360, možemo staviti 180, ovo će ostati manje više isto. Ali ako hoćemo i da ih gurnemo u prostor, još jedna od stvari zašto je bitno čitati komandnu liniju je uvođenje nekih novih stvari, u ovom slučaju ovaj Z offset, znači mogu staviti na primjer 5 i ovo će krenuti da se rotira u prostor. Mogu da se vratim, kažem ipak ću 2 koristiti, hoću 20 elemenata da bude, hoću da se svaki rotira odnosno da se rotira za 90 stepeni, a ne za 180. I evo ga, dobili smo nešto ovako, možemo čak staviti 1, enter ili desni klik i dobili smo sada nešto što se rotiralo, ali se rotiralo i pomeralo još u prostoru. E sad, ono što je nezgodno prilikom rada je sad ovde mi je lepo stavljen centar orbitiranja, međutim ako bih hteo da pogledam ovu sferu i krenem da rotiram, vidim da mi ona neće biti u centru, već se sve okreće oko neke druge geometrije. Najbolja stvar za dolaženje do elementa koji nam je bitan je da selektujete njega i uradite ZS, što je skraćeno od zoom selected. Na taj način možemo da selektujemo neki element, da on bude u fokusu, tako da ako mi sad treba da se rotiram oko ove sfere, Rhino je razvio tu varijantu da ako negde zoomirate, nekad hoće, nekad neće da prepozna to, tako da je najbolje da uradite ZS i onda će to biti centar orbitiranja, skaliranja i svega ostalog. Dakle, to su neke stvari oko rada sa krivim, rotacijama, kopiranjem i slično.